Vid Luković je okusio život u gradu i posle nekoliko godina provedenih u inostranstvu odlučio da se vrati u svoje rodno selo Plešin na Goliji. Vid se tu vratio sa svojom porodicom da bi živeo, kako on kaže, staroslavnim životom, u kome se čovek poštuje, obraz čuva, a reč ceni. Oj, planino, oj, planino moja, Ladovino, oj, planino, oj, planino moja. Dobar dan, Vide. Dobar dan. Evo, mi smo stigli po dogovoru. Jeste se umorili? Pa, nije ni bez toga. Jeste samo ovde mladovali ili ste kad i ladovali? Pa, ladovali kad smo čuvali ovci, kad smo bili deca. Oštar je vazduh ovde. Koja je nadmorska visina? 1300 metara. Ovde ste bliži i nebu i Bogu. Biste li ova visina i ova planina imalo um? Kako da ne? A vidjeli se bolje svet sa ove visine? Obavezno. Možete li malo sad da se prizemite pa ćemo na zemlji nastaviti razgovor i na ovom tlu na kome ste ponikli? Iha! Zapjevaj, popjevaj, sivi sokole, zapjevaj, popjevaj, sivi sokole. Ko što si, ko što si, sinoć pjevao, ko što si, ko što si, sinoć pjevao. U mojoj bašti malenoj, u mojoj bašti. Šta sve uspeva na ovoj nadmorskoj visini? Pa uspeva pšenica, krompir, sve ovo za poljoprivredu, za domaćinstvo, što je povrtarstvo. Voćarstvo, ima li voća šta? Ima, šljive. Jabuke, ima divlje kruške, oskoruše. Od čega živite vi i vaša porodica? A mi živimo od stočarstva. Šta sve imate od stoke? Pa imamo ovce, koze, imamo konje, krave. Moj konjiću, živimo mangulice, svinje, jer one su nisu mnogo zahtevne i same se
Pa Bogu hvala, imam sedmoro dece, četvoro su na okupu, dve su mi se ćerke udale, sin se oženio, imam četvoro unučadi. Šta roditeljima u domaćinstvu? Mažem. Zatvaram krave, ranim konje, dajem ovce, svinjama, žito, kozama, muzem koze, krave. Imaš i ovde sve što ti treba i sve što želiš? Imam. Šta si sve radio danas u domaćinstvu? Kupio smeće. Još? I... Tuva ovce. A znači pomažeš ti tati i mami? Pomažem. U čemu još pomažeš, osim što kupiš smeće i čuvaš ovce? Kupiš i kad šljive, kruške, sad je sezona. Kupim. Naučio si to? A otkad im pomažeš? Koliko dugo? Koliko imaš godina sada i koliko im već dugo pomažeš? 4 godine imaš. A reci mi, sviđa li se tebi ovakav život ovde na selu? Sviđa. A šta ti se najviše to sviđa? Ovo. Gde ideš u školu? Ovde u selu. Koliko imaš kilometara do škole? Pola sata. Pešice, jel tako? A koliko još ima đaka osim tebe? Samo ja. Samo ti? Jedini đak? Jedini. A braća i sestre, ovi stariji, gde oni idu u školu? Jedan moj, Milomir, ide u Rašku, a Mileva je završila. A dve su mi se sestre udale, a brat mi se jedan oženio. Dobro. Zavidiš li ti svojim drugovima koji žive u gradu? Zavidim. Zavidim? Na čemu im najviše zavidiš? Pa kad odem nekad u Rašku, kad me odvede učitelj, ja se s njim ponekad družim. A šta ti ovde najviše nedostaje? Društvo. Koliko ima ljudi, koliko je ostalo u ovom zaseoku? Ima kuće dosta, ali nažalost nema ljudi. Dosta je izumrlo, dosta je se ocelilo.
i ostale su mnogo praznija kuća. Nedostaju li vam ljudi? Kako da ne? Jedino nam to nedostaje. Jeste ovdje baš rođeni? Ovdje mi je kuća, dole sam rođen. Pa sam 93. ovdje mi je bila koliba. Ovdje je bilo kolibno mjesto. 93. sam se povratio sa zapada i ovdje sam napravio malo kuće i oženio i tu sam oformio porodicu, Bogu hvala. Gdje ste bili na zapadu, kad pomenuo ste? 88. sam bio u Austriju, 89. u Nemačku, 93. sam se vratio. Šta vas je vratilo ovdje? Mnogi su pobegli od ovakvog života, a vi ste se ipak vratili. Zašto? Pa ima tu više razloga. Roditelji su nas imali trojicu i ja sam se vratio zahvaljujući ocu i majici. I tako da sam srećan. Ovdje ste svoje na svome, je li vam nedostajalo ovo mjesto dok ste bili u inostranstvu? Pa tačno da je nedostajalo, da mi nije nedostajalo, ja se ne bi vratio kao 90% življa iz Srbije što je napustilo zemlju Srbiju, što bi rekli našu majku. I odrekli su se kućevnog praga. Je bilo najteže dok ste radili u inostranstvu? Što se tiče posla, uopšte mi nije bilo teško tamo raditi. Jer tamo je se manje radilo nego ovdje, ali nije mi nedostajala priroda, naš narod. Jer velike su priče, svega ima. Ali to mnogo njih ne zna šta ga tamo tišti i boli, ali ja sam srećan i zahvala sam Gospodu Bogu što me je vratio ovdje, kući. Tamo ste radili manje, a zarađivali više. Kajete li se sad zbog toga? Ne. Uvek kažem, pare ljude kvare. Ako misli čoveka da uništiš, samo mu dadni para. A mene pare samo trebaju za osnovne životne potrebe. A nažalost, ljudi mnogo štede, šparaju, što je rekao jedan moj stari tu komšija. Svaki šparlija ima svojega trošajlija, a najsrećniji je čovjek kad je sam i šparlija i trošajlija. Ja sam srećan što ušparamo i sa svojom porodicom. Dala nam je puno.
Svi nam Golija daje, ali mi samo od nje znamo da uzimamo, a nikako da ju vratimo. Šta će nam lepše? Voda, vazduh. To je jedan dar bez kojeg čovjek ne može da živi. Jer kad sam bio isto na zapadu, vazduh je bio toliko težak i tamo nisam mogao faktički da dišem. I zbog toga sam se isto vratio. Vid na Goliji diše punim plućima, jer ovdje se kiseonik ne uzima na kašičicu. Golija sa visine gleda na druge planine. Može joj se, jer ju je UNESCO proglasio rezervatom biosfere. Takvih mesta na celoj zemaljskoj kugli ima samo 400. Četvrtina biljnih vrsta Srbije raste na Goliji, a među njima su i neke koje su preživjele ledeno doba. Golija nije gola, već šumovita lekovita planina, koja se prostire na oko 100.000 hektara. Golija je okružena isključivo muškim planinama, Zlatarom koji je gleda s jedne strane, Javorom koji je posmatra sa druge, Mučnjom koji je merka sa treće strane, Jadovnikom koji je zagleda sa četvrte i Kopaonikom koji je osmatra sa pete strane. Tako razgolićena Golija pušta te muške planine da je dodiruju pogledom i uživaju u njenoj lepoti. Goliju okružuje pet muških planina, a presecaju je četiri ženske reke. Moravica, Studenica, Brvenica i Izubra. Među planinama koje okružuju, Golija je najplodnija i najvodnija. Kada bi vam neko nešto ponudio krupno u zamenu, zašto biste menjali ovaj komad neba? Nema para za zamenu. Nema zemlje u svijetu kao Srbija naša što je. A posebno Golija. Vid Luković kao da je pupčanom vrpcom vezan za Goliju, od koje ne želi da se odvoji. Ni selo Plešin, koje je gotovo opustelo, on ne želi da ostavi, iako još uvijek ima samo monofaznu struju, a do kuće nema ni čestitog puta. Kako je porodica, deca, supruga prihvatili ovaj vaš izazov i jakav način života u selu iz koga su mnogi otišli? Pa prihvatili su. Što je najbitnije, Bogu hvala, svi smo zdravi. Ne znamo šta je lekar, osim deca što prime vakcinu. Kako vas doživljavaju ovom kraju, kao čudaka ili kao čoveka na svom mestu koji zna šta hoće od života? Pa 100 ljudi, 100 čudi, 100 misli. Jedni kažu ovako, jedni pričaju ovako, drugi onako. Ja sam našao svoj mir i svoj cilj života i za mene je najbolje. A šta je glavni cilj vašeg života, osim ostati ovdje i opstati ovdje? Ja se borim da živimo jedan starostavni život. Da vide narod šta je, kako se proizvodi zdrava hrana, da žive, da vide kako su živjeli naši stari, naši preci. Pa možda se neko i opameti pa da se vrati na selo, na ognjište, na prag, tako. Starosavni život ne podrazumijeva samo takav način života, već i drugačije
odnose među ljudima. Šta se to danas izgubilo sve u čoveku? Čega više nema? Mnogo je se izgubilo. Nema razuma. Nema razuma, nema poštovanja. Evo današnjica, još deda mi je pričao, kaže, ništa gore nema kad bude zavladalo, kad čovjek neće imat poštovanja, stran nema, sram nema, obraza nema. A to 95% vlada današnjicu. Šta je još osim korone i toga zavladalo u nama danas? Zavladala je, što je još gore od korone, mrzovolja u narodu, interes. Danas ti ne možeš da sedneš i da staneš čovekom da popričaš. Minut ako nema nekoga interesa. E, to je najgora, to je, za mene je to veća bolest no korona. Nema druženja, nema ničega. Onda nema ni prijateljstva. To je sve došlo sa zapada. Onda nema ni prijateljstva, ni ljubavi kad je ničega, tako. Ničega, ničega nema. S obzirom na sve to, kako vi onda vaspitavate i čemu učite svoju decu? Pa, bit će teško za moju decu. Jer ona se vaspitavaju patrijarhalno, kako su mene moji vaspitali, ja tako vaspitam njih. I kad odu u, nazovimo tu današnju civilizaciju, što bi stari rekli, ona sad dole sumimo narod. Jer ne umiju da se snađu u toj današnjici, u toj civilizaciji. I za njih će da bude jako teško. Ali opet kažem, poštenje i poverenje kad tad iziće na površinu. Vid Luković je sanjar koji još uvek veruje da će se čovek 21. veka vratiti onom iskonskom, što čoveka čini čoveku. U vremenu u kome je mnogim ljudima novac nametnut kao jedini bog, a transhumanizam kao cilj oni koji odlučuju o sudbini čovečanstva, tako nešto je nemoguće. Ali svako ima pravo da sanja, da veruje u snove, u bolje dane i bolje ljude. Hvala što ste i ovog puta bili uz kvadraturu kruga. Do iduće subote u isto vreme. Doviđenja.